I ćao ljudi i dobrodošli u moj novi video, ja sam Ana i danas ću sa vama podeliti neke moje savete o stvarima koje vam mogu poboljšati dane. Sasvim je normalno da se ponekad ne osjećamo najbolje i da nam je loš dan, možda čak i loš mesec ili naiđe neki loš period u kom se prosto mi mnogo loše osjećamo i samo želimo da pobegnemo od svega. Muka nam je više i od škole i fakulteta i posla i ne znam, bukvalno i od ljudi koji nas okružuju i sve nam je onako nikako. Tako da se nadam da ćete uz ove neke savete i stvari koje ću vam preporučiti da radite u takvim momentima uspjeti da pregurate te loše dane i da ćete izaći iz toga mnogo srećniji i zadovoljniji nego što ste bili pre toga. Sada ću vam navesti nekih 20 stvari koje sam ovdje zapisala i nadam se da će svako od vas pronaći bar jednu stvar koja će vas nekako usrećiti i dati vam tu neku motivaciju da pregurate te loše dane. Prva stvar je naravno šetnja ili neka vrsta vežbe i fizičke aktivnosti, tako da uvek nekako kada ste tužni, kada se loše osjećate, mislim da je šetnja nešto što vam može pomoći. Bez obzira na to da li je to neka mala šetnja ili ćete otići, ne znam, 10 km da se prošetate, nije ni bitno. Možete čak i da uzmete možda ukoliko volite da vozite bicikl ili prosto nešto što vas pokreće, gde možete da odete sami, da raščistite misli, ne znam, ukoliko imate možda neku reku ili živite na moru, to je još bolje jer nekako gledanjem u vodu, voda naravno smiruje, tako da možete i kroz to nekako raščistiti svoje misli. Sljedeća stvar koja vam može pomoći je san i sad to nije ono kao idite da spavate i to će da reši sve vaše probleme. Čim malo odspavate, mnogo ćete manje biti nervozni, mnogo ćete manje gledati na svijet kao da je sve onako teško i stisnuto, onako bit ćete opušteni i možda ćete moći onda da ponovo preispitate te svoje probleme koji vas muče i da nekako sagledate to sa neke objektivnije strane, da nije sve toliko strašno i crno. Sljedeća stvar koja vam može pomoći su životinje i to u nekom smislu da su životinje zapravo bića koja nama ulivaju tu neku sreću i čine nas opuštenijim, zadovoljnijim i srećnijim. Naravno, ukoliko nemate kućnog ljubimca, bilo da je to pas, mačka, ne znam, zec, šta god, i ne možete njih da uzmete i zagrlite i mazite, ne znam, možete možda da se prošetate do zoološkog vrta ukoliko imate u svom gradu ili prosto da odete kod nekog prijatelja koji ima životinju. Sljedeća stvar svakako je da izađete sa prijateljima i da se družite. Naravno da vam možda neće biti do izlazaka ukoliko ste tužni, ali nekako ukoliko su vam to pravi prijatelji, trebalo bi da vas razumeju i trebalo bi da popričate sa njima o tome što vas muči, tako da možda su i oni prošli kroz neku sličnu situaciju ili znaju nekoga ko jeste i uvek će moći nekako da vam pomognu onda da izgurate to. Sljedeća stvar koja vam može pomoći je muzika i to sad zavisi od osobe do osobe, zavisi od toga šta će vas razveseliti možda u tom trenutku ili možda vi volite da slušate u teškim trenucima neku onako tužnu i tešku muziku i da se nekako poistovetite sa tim, nađite nešto što vama odgovara da slušate, ali muzika mislim da u svakom onako momentu života može da nam pomogne, bilo da je to u srećnim trenucima, u tužnim trenucima, u teškim, šta god, ali nekako muzika uvek je tu prisutna i može vas onako baš lepo raspoložiti, verujte mi. Sljedeća stavka je da uzmete neku svoju omiljenu hranu i pojedete. Ukoliko niste znali, ali verujem da to svi znaju, čokolada nekako budi te srećne emocije u nama, ali ukoliko ne volite čokoladu, ne znam, možda volite pomfrit, krofne, bilo šta što će vas onako usrećiti na neki način, možete naravno i bolje je da se prošetate onda do nekog mesta i da kupite to. Mislim da će u tim trenucima stvarno to da vam znači. Također vam mogu pomoći i citrusi jer nekako uvek kada popijete na primjer ceđenu pomoranđu ili limunadu ili grejpfrut, šta god, verovatno ćete se osjećati nekako pročišćeno i bolje, tako da eto, to je još jedna moja preporuka. Zatim još jedna stvar koja vam može pomoći je tuširanje i to možda ne mora da bude onako tuširanje, ali ta neka kupka, ukoliko imate kadu, slobodno možete je napuniti, ne znam, staviti one kao bombice za kupanje, kako god se to zove, i nekako uživati nekoliko sati, možda čak i u tome, sve dok se ne budete osjećali bolje, ali ukoliko nemate kadu kao ja, prosto i obično tuširanje nekad malo duže može da pomogne. Zatim naravno možete pogledati neki film ili seriju, preporučujem da to bude komedija, ali zato sami možete da izaberete. Ukoliko nemate sada neku inspiraciju šta da gledate, ostavit ću vam dole u opisu playlistu sa filmovima i serijama koje sam vam do sada
sada preporučila, a eto možete pogledati i te videe ukoliko vas zanimaju tako neke teme. Sljedeća stvar je da izbacite svoje emocije, bilo da je to putem nekog treninga, da odete na neki boks ili već odete na ples ili šta god. Ili možete se naravno isplakati i ako ćete se vi osjećati mnogo bolje posle toga i rasterećenije i kao da ste onako skinuli neki teret sa kičme, bolje je možda to i da uradite. Nemojte zadržavati emocije u sebi nikako, zato što to uopšte nije zdravo i samo vam može stvoriti onda neke druge probleme. Sljedeća stavka je spa day, možete naravno u to ubaciti i onu kupku o kojoj smo malo prepričali, ali svakako možete i nekako prosto taj dan izdvojiti da ne radite apsolutno ništa, osim da se posvetite nekako sebi i da vidite nekako da odradite te neke rutine koje možda niste dugo radili, za negu lica, negu kose, sredite nokte. Sad, ako ste muško, opet naravno možete i dalje sve to uraditi i nekako odmoriti malo kod kuće. Možda čak i neka masaža ukoliko niste još uvijek isprobali, možete, ili neki vid opuštanja koji će vama biti onako značajan i poslije toga ćete biti veoma odmorni i spremni za neke dalje onako situacije koje će vas dočekati. Sljedeća stvar koju možete uraditi je da izbacite misli, ali na papir. Onaj prethodni deo o izbacivanju misli se više onako svodio na to da idete na neki trening ili ples, kao što sam već rekla, ali ovaj deo se tiče toga da možda počnete da pišete neki dnevnik u koji ćete naravno pisati ne samo te vaše loše stvari, nego i neke srećne stvari, ali ukoliko baš nemate vremena za tako neke stvari, možete samo kada vas sve onako skupi napisati pismo o samom sebi, na primjer, nije ni bitno, ili samo izbaciti sve te misli onako na jedan papir, izgužvati ga, zapaliti, baciti šta god želite sa njim da uradite, ali verujte mi da ćete se osjećati mnogo bolje nakon toga. Zatim sljedeća stvar je da očistite svoju sobu ili ormar. Mislim da će vam to neko čišćenje i izbacivanje nekih nepotrebnih stvari iz vaše sobe, iz vašeg ormara, ne znam, iz fioka, šta god. Mislim da će vam to značiti jer ćete na taj način osjećati i neki manji teret i nekako prosto kao da ste onda izbacili stvarno nešto iz sebe, a ne samo iz svog nekog okruženja. Još jedna stvar koja vam može pomoći je čitanje. To je bukvalno isto kao, da kažemo, gledanje filma ili serije, samo što zavisi sada šta više volite. Mene će naravno uvek više obradovati i raspoložiti neki film kada pogledam. Nisam baš taj tip koji toliko voli da čita, ali eto, ukoliko volite, mislim da vas to naravno uvek može raspoložiti. Još jedna stvar koja meni ponekad pomogne je spremanje nekih kolača ili tako neko kuvanje, da kažem. Tako neke stvari će vas onako naterati da mislite samo na to i da nekako svojim rukama napravite nešto što će posle moći i da vas onako obraduje i što ćete moći možda i sa ukućanima da podelite ili sa prijateljima, nije ni bitno, ali nešto što će vas onako naterati da radite samo na tome i što će vam oterati te loše i negativne misli iz vaše glave. To znači da ću se posveđam sa nekim. Zatim još jedna stvar koja meni ponekad pomaže su neki inspirativni citati, možete ih pronaći od Instagrama do Pinteresta do ovih Artita, nije ni bitno. Uglavnom neki citati koji će vam onako možda pomoći da pregurate te loše dane. Mislim, to je bukvalno kao da čitate knjigu, na primjer, ali ovdje ćete se susreti baš onako sa citatima koji su vam potrebni i to je nešto možda što ćete onako želeti da čujete u tom nekom trenutku, a možda nema ko to da vam kaže. Sljedeća stvar koja uvek može pomoći je neki zagrljaj. Ne mora to da bude zagrljaj, ne znam, sa partnerom, možete prosto da se vidite sa drugaricom, drugom, nije ni bitno, njih da zagrlite, jer nekako uvek će vam to i neka priča pomoći, ukoliko naravno želite to da podelite i sa drugim ljudima. Još jedna stvar koja meni pomaže, na primjer, je da pogledam neke svoje stare vlogove sa putovanja, na primjer, jer to su neki momenti kada sam ja onako bila baš onako srećna i kada sam se osjećala mnogo lepo, jer naravno ne znam ko ne voli da putuje, ali ukoliko ne snimate vlogove kao ja, možete također i pogledati fotografije samo ili sa nekog putovanja ili ne mora to ni da bude putovanje, ne. To bude neki period u kom ste vi bili srećni, da se prisjetite tih nekih dana i da znate da će takvi dani opet doći. Jedna stvar koju mislim da će vam dosta značiti je da isključite internet. U posljednje vrijeme toliko ima i negativnih i pozitivnih strana interneta. Kada se osjećate loše, internet mnogo loše može da utiče na vas, tako da mislim da je u tim situacijama najbolje da ga stvarno isključite i da se isključite od svijeta i da nekako gledate svoja posla tih nekih nekoliko sati dok vas to stanje ne prođe, jer možete onda naići na neke stvari koje će vas
možda onako učiniti da se osjećate još gore, a to nikako ne želite. Pretposljednja stvar je da uradite nešto kreativno, bilo da je to neko crtanje, ukoliko volite da crtate, slikate, fotografišete, šta god, i da iz sebe izvučete to nešto što će vas naterati da nešto ipak uradite svoje, da nešto napravite, jer naravno kad vidite to i kad budete držali nešto svoje u rukama, naravno da će vas usrećiti, bez obzira šta vam se to toliko desilo da ste zbog toga onako tužni i neraspoloženi. I posljednja stvar je da odete u prirodu, možda pogledate neki izlazak ili zalazak sunca, nije ni bitno, gledate u reku, u vodu, kao što sam vam već rekla, to je smirujuće, ali takođe i gledanje u samo zelenilo i šetnja kroz prirodu je jako, jako smirujuća. To je naučno dokazano, zapravo ne pričam vam gluposti. Mislim da će vam nešto od ovoga sigurno značiti da uradite kad se osjećate loše. Nemojte samo nikako razmišljati da je to što vam se sada dešava, da je to ta situacija, da će vas to onako pratiti kroz ceo život, jer nije. I šta god da vas muči u svakom momentu, verujte mi da će biti bolje i da će se poboljšati. Jeste mi se javljali i ranije na Instagramu sa nekim svojim problemima, tako da ukoliko vam nešto treba, slobodno možete da mi napišete. Ja ću vas naravno posavjetovati koliko je to u mojoj moći i pomoći ću vam koliko god mogu i znam, ali prosto nisam ni ja sad neki onako stručni psiholog ili šta god da mogu nešto da vam pomognem u nekom ozbiljnijem smislu, ali ja to mogu vam dati neki moj savjet i možda nešto što bih ja uradila mogu da vam kažem. Nadam se da sam vam pomogla ovim videom i nadam se da ćete se bar malo osjećati bolje ukoliko prolazite kroz neke teške periode. Svemu lošem dođe kraj, ali naravno i dobre stvari ne traju zauvek, tako da treba ih ceniti kad nam se onako dešavaju. Ovo sad već prelazi u neke filozofske moje misli, ali nije ni bitno. Nadam se da sam vam pomogla i da vam se sviđa ovaj video. Ako jeste, obavezno lajkujte, šerujte, komentarišite i subscribe-ite se dole na moj kanal. Ljubim vas puno i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!